Evo ga, upalili smo plin. Sada će Senko da stavi kajsije koje su bile u frižideru, odležale 24, možda i malo duže sati. 10 kila sa kilu i po šećera. I sada ćemo da pravimo sok i džem. Šta to radiš, Rado? Evo, pravimo domaći pekmez i džem od kajsije i domaći sok od kajsije. I kako se to radi? Uzme se 5 kg očišćenih kajsije, stavi se 1,5 kg šećera, promeša, odstoji 24 sata u frižideru uz povremeno mešanje i onda se kuva i prilikom kuvanja, kako ovo sok počne da se otrpa, tako se skuplja. Rado, ja sam našim gledaocima budućim rekao da je ovde 10 kila kajsija, što i jeste. Kad pogledaš količinu, ovde ima više od 5 kila kajsija. Šta ti kažeš na to? Vaga nam je u kvaru, nismo stigli izmeriti. Morat ćemo posle da izmerimo, jel se slažiš? Slažem se. Ja neću ponovno. Senko je glavni i odgovorni čistač bio kajsija, a sada eno ga odmara. Dobro, znači to je proces, a kako se prvo, je se prvo sok pravi ili prvo džem? Sok. Sok. Šta se radi? Kada kajsije počnu da vriju i da pene, tako se utlačom vadi sok. Dobro. Moramo promešati malo. Dobro. Da bi se ujednačeno počelo je da peni, jel da? Penio. I još malo pa ćemo početi vaditi sok. Jao, što ovo dobro izgleda. Baš onako zaprave. Kajsije su nam provrele i sada ćemo skidati penu i sok. I kako to? Evo, polako. Jel treba ja da malo mešam, da pomognem? Ne, ne, malo, ne. Malo samo ja, ovo ja bi ovako malo. Ali ne trebaš da ga... Ovako, kajsije se slegnu dole. Evo ga, smanjili smo plin da manje vri i Rada polako skuplja sok koji ćemo mi posle još i da procedimo. Da. Dok Rada sakuplja sok, ja čistim hajdučku travu. Spremat ćemo melem od hajdučke trave. A to će biti možda u nekom od narednih videa. Pošto nam puno kajsija odlazi ceđenjem soka u sok, a ne u džem, sad ćemo mi to da sprečimo, pa ćemo ga cediti ovako. O, dobra ideja. Znači, kroz cetku... I onda te kajsije vratiš unutra. Upa, ovo se već dosta... smanjilo, došla nam je komšinica Danijela i sada će da vidi kako mi to radimo. Ali Rada je stvarno ekonomična, svaka čast, meni ovo ne bi nikad palo na. Znači sad to je to i prelazi se na kuvanje džema, je li tako, ovo što je ostalo, dobro. Čekaj, Rado malo, pati. Evo, Rade. Rade, ne smisi. Jako mi je ozbiljno. O, pa Rado, ti već napunila tegle. Evo su tegle na stolu, sve okrenute. Znači, 4 tegle i još malo, a ovde je sok se kuva, jel da? Kuva se sok. To je gotov sok za sipanje u flaši. Dobro. Evo, Rado, ja ću ti pomogne, ja ću držim cetku, dobro? Dobro. Dobili smo 8 flaša po 7 deci soka i još malo, još jednu čašu. Pa... 3-4 deci i 4 tegle džema. Još malo smo odvojili, tako, evo ga. Učinak sad, koliko je bilo voća, ne znamo, između 5 i 10 kila, ali evo ga, gotovo. Ako hoćete, ovo je da napravite ovakav sok od kajsija i džem, ovo je način. Prijatno!